Anjang! Danas želim da vam pričam o jednoj vrlo zanimljivoj temi, a to je koji je bio moj prvi K-moment. Ovaj video je emisija za K-influencer projekat u kom se ja trenutno nalazim, a moj prvi K-moment je bio 2013. godine kada sam otvorila avgustovsko izdanje časopisa Hey. I u prvom segmentu, koji se tada zvao K-pop blog, je bila grupa TVXQ. I naravno, ja sam se odmah zainteresovala za njih, pisala da su oni iz Južne Koreje i da su jedna od najpopularnijih grupa tada. I ja sam se naravno zainteresovala za njih i tu na slici su bili 5 članova. Ja sam se vrlo razočarala kada sam saznala da su se oni zapravo raspali i da su tada bili TVXQ kao dvojac i JYJ kao 3 člana. Ja sam bila jako tužna i imala sam trenutke kada sam na informatici plakala slušajući OT5 pesme. Znači, moj prvi K-moment je bio tada 2013. godine kada sam ja u K-pop bloku otkrila grupu TVXQ. Ja sam se ubrzo jako zainteresovala za njih, slušala sam samo njih jedno vrijeme. Posle njih sam otkrila grupu EXO i zatim Bangtansoneondan, jej! I istovremeno sam slušala sve 3 grupe. Pored njih sam slušala i grupe kao što su bile BTOB, BTOB, BAP, BAP, Big Bang i slične grupe tog vremena. Ali ipak omiljeni su mi bili TVXQ, odnosno Dongbang Shinki. I moja prva korejska riječ je bila Shin. Tako da još jedan moj prvi K-moment, Shin, prva korejska riječ, to znači bog. I Dongbang Shinki znači uzdižući bogovi istoka. I 2003. godine kada je ta grupa nastala, oni su mislili kako je to wow epic ime, da se oni zovu uzdižući bogovi istoka i to će im doneti slavu. I zapravo jesu bili jedni od prvih grupa na K-wave-u, odnosno Hallyu talasu. Odmah posle Boje, ko ne zna za Boju. TVXQ su grupa druge generacije i oni su se podelili 2011. godine na JYJ i na TVXQ, koji su ostali u SM Entertainmentu. To je duga priča. Prva korejska pesma mi je bila Miroti kod TVXQ-a i ta pesma mi je bila jako cool s obzirom da sam tada imala 13 godina. Pesma je iz 2008. godine i ja sam bila kao wow, oni lete, oni pevaju i igraju, kao sve to meni bilo jako cool. I to je nešto što me zadržalo u K-popu, to što oni igraju i pevaju. To jest, dok pevaju, oni igraju uvek. I imaju super koreografije i jako dugo sam voljela da plešem uz koreografije. Stalno sam googlala Mirrored Dance Practice. Naravno, posle tog slušanja K-popa, to je ubrzo postalo monotono i trebala mi je neka vizualna stimulacija. Ja sam otkrila da postoje K-drame. I prva drama koju sam gledala je Rooftop Prince iz 2012. godine, u kojoj je jednu od glavnih uloga glumio Yuchon iz TVXQ-a, odnosno JYJ-a potom. Ta drama je jako zanimljiva jer mi je otvorila horizonte istorijskih serija i tada sam ja otkrila da ja zapravo volim istorijske korejske serije i to mi je omiljeni žanr i do dan danas. Prvi video o korejskom jeziku sam gledala na Talk to Me in Korean stranici, ovo nije reklama, zapravo su bili jedni od retkih koji su tada podučavali uslovno rečeno korejski na YouTube-u. I jako sam dosta naučila od njih i do dana današnjeg njihovi kursevi su mi bili od velike pomoći kada je meni trebalo da učim korejski jezik. I tada sam krenula da učim i Hangul. I Hangul sam savladala za jedan dan, ali ja naravno nisam umela da pišem to kako treba, pa sam pisala slovo po slovo kao što mi pišemo u srpskom jeziku. A korejski se piše, verovali ili ne, u slogovnim kvadratićima. Pa recimo Shin, kao bog, moja prva korejska reč, ide ovako S, I, N, dole. I to je slogovni kvadratić. A ja bih tada, jer sam bila noob, napisala S, I, N sa strane. Fun fact. Prva korejska hrana mi je bila bibimbap. To sam probala u Beogradu, jer je tada postojao na Dedinju jedan korejski restoran koji je vodio Korejac sa svojom ženom Srpkinjom. I oni su imali sjajan bibimbap i ja sam se tu oduševila i to mi je omiljeno korejsko jelo isto do dan danas. Također volim kimbap i volim jjajangmyeon i tako slična jela sa nudlama. Šta je još? Prvi bias mi je bio Shin Changmin iz te grupe TVXQ.
ubrzo sam njega prebolela i drugi bias koji se održao do skoro je bio Kim Tae-jung, isto iz grupe TVXQ, tačnije on je sada iz grupe JYJ. I tako, prvi album koji sam kupila je bio Catch Me od TVXQ i to sam kupila u New Yorku. Tada u Srbiji nisu postojali K-pop albumi. Jedini album koji imam da iz Srbije je Tear od BTS-a. I eto, to su neki od mojih prvih K-momenata. Nadam se da će ih biti još, zato što je korejska kultura širi se i jako je sveobuhvatna, tako da verujem da ima još nekih momenata koje ja do sad nisam otkrila, tako da se radujem novim prvim K-momentima. Fighting! Annyeong!